Gospodine Kuzmanoviću, skoro je već više, da tako kažem, postala muka komentarisati sve ono što se događa, i sudije, i penali, i pritici, ne znam šta sve, ali ajmo da pokušamo da izdržimo i da gledamo samo nas. Pa u tom smislu, u toku su pripreme za još jedan težak meč protiv Kopaonika u Brusu, ekipe koja se takođe bore za opstanak. Pa da, ja sam rekao igračima danas da prosto na ono nešto ne možemo da utičemo i da ne pokušavamo da trošimo energiju na to. Nama ove godine nije dozvoljeno da napravimo rezultat koji će nas uvesti u viši rang takmičenja. To je svima koji prate fudbal u ovom rangu takmičenja apsolutno jasno. Međutim, ja sam rekao igračima, mi imamo druge motive, imamo motive da svaku utakmicu uđemo maksimalno angažovano, da u svakoj utakmici pružimo svoju najbolju igru koja je moguća u tom trenutku, da učinimo pravdu za sebe i za klub, da se borimo na svakoj utakmici kao da je poslednja i da čistog obraza izađemo posle utakmice. Možda će to biti dovoljno da je dobijemo, možda neće biti dovoljno, ali da kažemo posle utakmice da smo učinili sve da napravimo rezultat. Tako, na takav način smo ušli i u prethodnoj utakmici u Paraćinu, gde smo u jednom trenutku i imali rezultat, sviran je penal koji je samo sudija video, ali to je nešto što već nas prati u toku sezone. Kopaonik, još jedan izazov, još jedna ekipa koja ne sme da izgubi i tako dalje i tako dalje. Tako da mi sa raspoloživim snagama koje nisu velike ove sezone ćemo ići na Megdan i pružit ćemo sve što možemo, znači pošteno, pa ako to bude bilo dovoljno da napravimo rezultat, bit će, ako ne, idemo već da se prepremamo za sledeću nedelju. Imate probleme oko sastava tima, a iduće nedelje je derbi. Ja sam rekao u prethodnom intervju da mi od 20 igrača pokušavamo da napravimo dve ekipe, misleći na omladinsku ekipu i na ekipu seniorske u Srpskoj ligi. Mi smo u Paraćinu počeli sa tri mlada igrača, završili utakmicu sa četiri mlada igrača. Tako da to je nešto što kažu ljudi, treba sačekati mladost. Mi smo u toj situaciji, evo i već u narednoj utakmici imamo 4-5 igrača koji neće moći da igraju, što zbog povreda, što zbog kartona. Tako da ćemo, a imamo i jedan drugi problem što omladinska ekipa igra isti dan. Tako da može lako da se desi da odemo u Kopaonik sa 12 igrača, recimo. Ko ne može da igra? Pa Marko Nikolić ima povredu, Davidović, Spasić, Mladenović, možda sam još imao Filip par igrača. Filip Đorđević zbog kartona, imamo par igrača koji su isto roviti. Tako da evo celu nedelju otprilike više doktor ima posla nego ja, i ja otprilike čekam da vidim da se raščisti situacija, da vidim na koje igrače mogu da računam. Kako izgleda sada, nećemo imati preveliki izbor.